Ćao svima, moje ime Jovana i dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam potrošene proizvode. Sve sam ih stavila u ovu veliku kesu. Moram priznati da ih ima baš dosta, iako sam rekla da ću potrošene proizvode razvući u više videa, odnosno da ću češće snimati ovakvu vrstu videa, ali eto nisam. Pokušat ću to u nekom narednom periodu da počnem da primjenjujem. Ima dosta proizvoda, tako da ću odmah početi i to sa ovim omekšivačem za veš. Ovo je hit, kupljen u Persu Marketu, nemate moje preporuke za njega, znači apsolutno bačene pare, ne ostavlja nikakav miris na garderobi. Ovo je sa lavandom, 1 litar otprilike 120-30 dinara, nisam sigurna, sve u svemu ono, katastrofa. Sljedeći proizvod, još jedno razočarenje, bukvalno, to je ovaj Denk mitosveživač. Ja sam ga uglavnom držala u kupatilu. Preporučila mi je moja sestra i ja kažem, ne znam da li je do mog primjerka ili je do mirisa ili do čega je. Uglavnom, ovo je breskva ili kajsija, tako nešto. Uglavnom, voćkasto je. Ja nikakav miris nisam osjetila, znači apsolutno. Ona je uzela limun i kaže da je baš dobar, ali ovo je katastrofa i isto nemate moje preporuke za njega. Nije mnogo, oko 180-90 dinara je, ali isto tako je ono, katastrofa bukvalno, ono, bačene pare. Sljedeći proizvod je ova VZK krema, ona ima 120 ml. Univerzalna krema, dosta je masna i hidratantna, ona se ne suši baš brzo, ostavlja taj neki masan sloj na koži, kao taj neki zaštitni sloj, ali svakako da nije onako lepljiv. Možete slobodno uzeti telefon nakon mazanja ove kreme, možete, ne znam, uzeti šolju ili bilo šta, neće vam ostavljati fleke, ali, kažem, malo se teže upija i malo joj treba više vremena. Ja sam ju uglavnom koristila uveče pred spavanje, kada ono, više neću ništa uzimati u ruke i stvarno je super, jako lepo neguje kožu. Zatim dva vezana proizvoda, to je ovaj gel za tuširanje i ovaj sapun. Sapuna imam još malo, ali eto, htjela sam da ga ubacim u ovaj video. Sve u svemu jako dobar gel za tuširanje, obožavam ove njihove jer su puni, onako gusti i prave baš dobru penu. Ovaj je najobičniji, bez sulfata, ima one neke kao peeling čestice, kako bi ih nazvala već. Sve u svemu jako je dobar, nežan, i za muškarci i za devojke, tako da je stvarno fantastično. Isto mišljenje imam i za ovaj sapun, zaista je odličan, isto imate peeling čestice kao i baš prijaju koži, ja sam oduševljena stvarno i mislim da vrede ovi njihovi sapuni i generalno da proizvodi jer su bez greške. Još jedna kupkica je ova Balea, najobičnija, ovo je neka kao senzitiv, čini mi se. Uglavnom, za suhu kožu intenzivno neguje, uglavnom i za momke i za devojke je, jer je neki univerzalan miris, jako lep čist miris, 100 dinara je njegova cena u DM-u, tako da ukoliko niste probali, probajte jer je stvarno super. Ima ovakva i roza verzija, rozu nisam probala, ali mogu uzeti pa vam javljam onda utiske iza nju pa ću uporediti ta dva gela, ali svakako sam čula da je odlična. Još jedna kremica za ruke, to je ova Nivea klasična njihova krema, ova ima 75 ml, ovo je ono manje pakovanje. Ja ovakve kreme manje više ne volim, jer su mi dosta guste i jako ih teško razmazujem. Moj dečko ih baš voli i samo zbog njega i uzimam. Kažem, ja ne volim, ali svakako da jako lepo hidriraju, baš zbog toga što su guste. Super su za zimske dane i kada vam je koža baš suva i ispucala, ovo je stvarno fantastično. Zatim, potrošila sam i ovaj tečni sapun od Bale. Ovaj je senzitiv sa aloe verom.
Uglavnom, jako lep. Videla sam da ima ovako i kupka, pa ću možda kupiti jer je stvarno miris jako dobar. Divan je miris, onako baš čisto i sveže. Kažem, vidjet ću da uzmem i kupkicu. Ovo je koštalo otprilike 150 dinara, a kupkica je 99, tako da, eto, ukoliko niste probali ili kupkicu ili ovaj sapun, imate moje preporuke svakako. Sljedeći proizvod je ovaj šampon za kosu, verovali ili ne. U ovakvom je pakovanju kao one neke maske za kosu i slično. Ovo je uglavnom ruska marka, imam ovdje i balzam, ali da sad ne kopam po kesi, kasnije ćemo pokazati. Stvarno je super bio, 300 ml, jako dobar zaista šampon. Dobro peni, zaista onako daje neku gustu i bogatu penu, stvarno jako lepo neguje i opere kosu, a meni, odnosno ja sam se rešila peruti sa ovim šamponom, tako da pogledajte Kedrov sapun ili kako već. Da, Kedrov sapun za kosu, pogledajte. Zatim, potrošila sam i dve svećice. Sveće, ja mislim da već znate da baš volim. Ova jedna je Lumar Arotic Aromatic iz Home Centra sa bobičastim voćem. Ovo je jako lepa sveća, ali nisam primijetila da širi neki poseban miris. Jako lepo miriše ovako, ali ništa specijalno. Uglavnom volim. Volim kada mi gori sveća, tako da nebitno da li miriše ili ne. Mislim, super bi bilo da miriše, ali ono. Potrošila sam i ovu svećicu od Jovane Tomić. Ostalo je ovdje još malo, ali ne može da odnosno kada je upalim, ugasi se, tako da, nažalost, nema je više, ali uglavnom jako lepa sveća, jako lepo miriše, tako da, stvarno je super, onako mala, kompaktna. Zatim, sljedeći proizvod je ovaj Ebelinov Beauty Blender, ovo je stari, kupila sam novi, pa sam samo ubacila njega u ovu kuticu. Uglavnom njihove koristim, ovaj što sam sad uzela bio je na nekoj akciji 250 dinara, skroz su mi okej, ovaj je stvarno i raspadnuti, prljav i ono katastrofa i bacam ga. Potrošila sam i ovu La Roche-Posay toniranu kremu, Effaclar Duo, super je, jako lepo neguje, ovo je inače tester proizvoda, meni nijansa ne odgovara jedino, ali imam još jedan tester ovakav i ostavit ću za leto da vidim kako će mi se tada pokazati, sasvim je dovoljna količina ove kremice, odnosno ovo je 3 ml, znači sasvim dovoljna količina za lice. Imam još dva proizvoda što se šminke tiče, a to su moj omiljeni korektor, odnosno kamuflaža od Essence-a. Moram da ponovim kupovinu i to što pre, jer ne mogu bukvalno bez njega. Stvarno je sjajan, moj je u nijansi 20 Light Ivory. I ovo je maskara Volume Hero, isto od Essence-a, jako je dobra, znači stvarno je super, suva je, tako da bacam je zato. Uglavnom, stvarno je super, ono. Ja volim Golden Rose Essence, ovako maskarice, stvarno super, a odlična cena. Zatim potrošen je i Batiste šampon za suvo pranje kose, ovo je varijanta sa višnjom. Preslatko je pakovanje me i kupilo. Svidio mi se na početku i miris, ali kasnije to već počelo da me guši, tako da sam bukvalno jedva čekala da ga potrošim. Planiram svakako da probam još neki, ovi od Batiste su mi super, ali hoću i od Baleda probam, tako da svakako da vam javim utiske kada ga isprobam. Zatim imam ovdje za sada 4 laka, ne znam da li imam još neki. Ovo je Golden Rose
ovaj zlatni, odnosno ovo su neke zlatne šljokice, suvi, ja bacam ga, radila sam čišćenje lakova i moju kolekciju lakova, tako da ukoliko niste pogledali taj video, pogledajte. Ovo je neki gabrini, također neke zlatne šljokice, također suv, bacam ga zato. I ovo su dva Essence, moja omiljena laka, ja sam ih kombinovala zajedno, ova ima neki šimer, onako baš sitne šljokice koje se presijavaju i jako je dobra kombinacija ova dva laka. Uglavnom oba su suva, baš su korišćena, dosta sam ih potrošila zaista, tako da sam stvarno oduševljena. Njihova cena je otprilike oko 160-70 dinara u Liliju. Zatim potrošeno je ovo etarsko ulje sa kojim nisam iskreno zadovoljna. Ovo konkretno je pomoranđa. Bukvalno pomoranđa se osjeti prvih 5 minuta i posle toga ono ništa. Sada sam uzela Profissimo od Vanille. To je DM-ova marka. Uglavnom platila sam ga oko 160 dinara, ovo je bilo 220-30, znači ovo je skuplje i ono kao trebalo bi da bude bolje, ali ne, nije. Tako da, ono, nastavit ću vjerojatno da koristim ovo Profissimo DM-ovo. Evo, imam još jedan lak, ovo je neki sivi, baš onako gadan, već se i pokvario, tako da, ovaj, bacam ga. I kesa je sada prazna, ali imam ovdje svašta nešto. Jedne obične antibakterijske maramice, ništa posebno ono, za ruke i slično, skroz su mi ok. Zatim jedne ove baby iz Lilija, ove su ja mislim sa aloe verom jeste. Sa aloe verom jako lepo mirišu, uzela sam ih u pakovanju 2+1, tako da super, uvijek imate u Liliju te tako akcije. Za 100 dinara, na primjer, ta tri pakovanja, ovo jedno pakovanje ima 20 komada. Zatim, također, iz Lilija ove Velnea brijači, 5 komada se dobiju. Ok, su mi skroz, ništa posebno, ništa sad nešto specijalno. Zatim, moja omiljena maskica, Beam Mask. Prošli put, kada sam stavljala, malo mi je bilo čelo crveno. Ne znam zbog čega, ali uglavnom svakako imam još dve nasviću da koristim, pa ću baš da vidim o čemu se radi. Zatim potrošena je i ova so za stopala, ovo je Balea, oko 70 dinara u DM-u, ponovljena kupovina, imam u zalihama još jedno pakovanje, ovo je uglavnom za dva korištenja i sve ono ekstra omekša kožu stopala i stvarno super super proizvod. Zatim ova jedna sheet maska od Balea, ovo je ova neka kao da li sa crnim ugljem ili sa aktivnim ugljem. Uglavnom meni je bila ok, ništa, sad nisam impresionirana, ništa posebno. Ali eto, kažem, drago mi je za sve što sam probala i da znam eto za sljedeći put. Zatim dve ove Balea Aqua maske, odlične, znači zaista odlične, 120-30 dinara kolika njihova cena, 150 nebitno, stvarno su super. Ja sam oduševljena ovim i znam da ih mnogi hvale, meni su odgovarale, to mi je drago da nisam džabe kupovala. Jedna maskica koja ništa, bukvalno It Skin, ova sa limunom, jako je dobra i kvalitetna maramica, zaista maramica je fantastično odrađena, dosta je čvrsta, dosta natopljena, sve pohvale za taj deo, ali posle ove maske mi je lice bilo previše lepljivo, ne volim taj osjećaj na licu, ništa posebno mi nije uradila, tako da znam da je mnogim odgovarala, meni je to nije. Ali jedna maska koja mi je fantastična, ovo je bukvalno prva koju sam isprobala juče i zaista mi je fantastična, pored ove
sa paradajzom. Znači, ove dve od Baroness kozmetike su mi odlične. Probala sam i onu sa puževom sluzi, ništa mi nije bila posebno. Probala sam i kolagen, i sa narom, i sa naranđom. Zaista dosta sam ovih Baroness maskica probala, dosta su jeftine, 100 dinara. Ali evo, ove dve od njih su mi stvarno odlične. Obe imaju predivan miris, predivne maramice, natopljene su dosta. Lice mi je toliko bilo glatko i nežno posle ove već znate bukvalno, tako da baš dobre maske za 100 dinara. Zatim isto tako jedna maska koja me oduševila, bukvalno ova maska, isto tako sheet maska, maska u maramici, crna je inače, eto nisam ostavila da vam pokažem, ali uglavnom crna je i zaista kao da mi je koža bila čistija nakon nje, odnosno pore da su mi bile čistije. Ovo je neka Urban Skin Detox maska za matiranje i slično, znači jako dobra. Zaista ja sam oduševljena, tako da ukoliko niste probali probati, ja sam je kupila nekoj akciji tipa 200 dinara, ali svakako čim odem do Lilija ili DM-a moram da ponovim njenu kupovinu jer sam stvarno oduševljena. Zatim evo ga ovaj balzam, odnosno kedrov balzam, super mi je, na početku mi nije bio ništa posebno, nisam primijetila ništa ono fantastično, ok mi je skroz, ono, mogu da vam preporučim svakako, u kombinaciji sa ovim šamponom je stvarno super, inače štiti boju kose, čini mi se ukoliko se farbate, ja na primjer ništa nisam primijetila, ali je moja mama primijetila da mi je onako nešto drugačije i ubeđivala me da sam se farbala, a nisam, tako da vjerovatno je nešto uradio mojoj boji. Zatim ovaj Ariel Pods, ovo je ona kao tableta koju stavljate u mašinu, super je, meni ništa mislim ono super je. Dobra je, meni ništa posebno, mislim ništa nisam primijetila, imala sam dve ovakve i dve sam koristila, nisam mogla da primijetim neku veću razliku, ali ono, ok, skroz. Zatim ove Profissimo rukavice, 99 dinara u DM-u, njihova marka, skroz su mi ok. Zatim ovaj Violeta WC papir sa pomorandžom, zbog mirisa sam ostavila, kupljen je u Lidlu i odličan je, stvarno baš lepo miriše. Dva pakovanja, sad izvinite što šuškam, dva pakovanja ubrusa i jedni i drugi su stvarno super, više uzimam ove narandžaste, ali svakako da i jedni i drugi vrede. I moje 28 ulošci, ovo su Ultra Thin Super Duo, uglavnom neke najobičnije, uglavnom volim baš njihove uloške, dosta su pristupačni i dobri su, ono, dobar im je kvalitet. To je to što se tiče ovog videa i ovih potrošenih proizvoda. Kažem, video se malo odužio i generalno potrošenih proizvoda, ali trudit ću se da u budućnosti malo češće snimam ovakvu vrstu videa. Nadam se da vam se video svidio, ukoliko jeste ostavite like, subscribe-ujte se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!